a akcija pojačane kontrole učesnika u saobraćaju na teritoriji opštine Bor je završena. O rezultatima ove akcije, oceni 2015. godine sa stanovišta saobraćajne policije i preporukama svim vozačima za predstojeće praznične dane, razgovaramo sa gostom jutarnjeg programa. Sa nama je Slobodan Milosavljević, pomoćnik komandira u saobraćajnoj policijskoj ispostavi. Bor, dobro jutro i dobrodošli u studio televizije Bor. Dobro jutro, hvala na pozivu. Evo, pred nama su praznici, ali pre nego što pređemo na tu temu, da apelujemo na sve vozače i uopšte učesnike u saobraćaju, da malo porazgovaramo i o rezultatima akcije koja je završena. Pa u zadnje dve nedelje, u dva dana smo održali akciju pojačane kontrole koja je usmerena na prekršaje koje čine pešaci. Takođe, moram da napomenem, znači, da su pešaci jedna od najugroženijih kategorija u saobraćaju. Ove godine, da kažem, od tri poginulih lica na području opštine Bor, dva lica su bili pešaci. Tako da, obzirom da su rezultati bili nešto slabi u sankcionisanju prekršaja koje su činili pešaci, naloženo nam je od uprave saobraćajne policije u direkciji policije da sprovedemo pojačanu kontrolu upravo u smeru na ovu kategoriju učesnika u saobraćaju. Ovom prilikom u dva dana sankcionisana su 28 prekršaja koje su učinili pešaci. To je prevashodno, znači, prelazak kolovoza van obeleženog pešačkog prelaza na udaljnosti manje od 100 metara. Međutim, bilo i nekih drugih prekršaja, ali su oni malo ređe sankcionisani prevashodno, znači razgovaranje mobilnim telefonom, obe slušalice u ušima, zatim takođe pešaci često čine van naselja prekršaj, kreću se kolovozom, a nisu obeleženi odgovarajućom reflektičnom materijom. To je, da kažemo, i jedan od razloga kako je jedan pešak nastradao, znači na selištu, na neosvetljenom delu puta, i upravo zbog toga smo morali da kažemo, našu aktivnost usmerimo prema pešacima, jer da smo prevashodno usmerili prema vozačima. Da, ali eto, treba opomenuti i pešake i apelovati koliko na učesnike u saobraćaju koji su za volanom, isto tako i na pešake. Kakve su kazne zaprećene za eto sve to što ste nabrojali, gde pešaci najčešće čine prekršaj? Pa najčešće, znači, prekršaj, to je, znači, prelazak na crveno svetlo, prelaza na van obeleženog pešačkog prelaza, to su zaprećene kazne u iznosu od 5000 dinara, znači, ali naravno, ono, ako se plati u roku od 8 dana, plaća se polovina te kazne, dok razgovor mobilnim telefonom, slušalice u oba uveta, zaprećena je kazna od 3000 dinara. Takođe, napominjem da ukoliko pešak bude sa detetom i pređe van obeleženog pešačkog prelaza za crveno, zato je predviđena prekršajna prijava i, znači, ide se kod sudije za prekršaj i za taj prekršaj je zaprećena kazna od 6 do 20.000. To je, znači, prevashodno usmereno da bi se, da kažem, pozitivno uticalo na decu, da bi njihovu bezbednost unapredili, a ne da ih učimo od malih nogu kako ne treba. Da. Kako reaguju borani kada vi tokom dana obavite neko od takvih, ne samo za vreme akcija kakva je bila ova, nego i inače svakodnevno ste na ulici, svakodnevno ste u blizini škola, to znamo. Kako reaguju pešaci kada ih opominjete i koliko greše, koliko često? Pa, nažalost, do ove akcije vrlo malo je bilo sankcionisanih pešaka. Sada kad je bila akcija, znači, pešaci su, da kažem, po nekim malo i začuđeni, prolaze, znači, u neposrednoj blizini policijskih službenika koji, ma je to posao, prolaze u neposrednoj blizini pored njih i čine prekršaje, pa mi smo se zamislili i tako to, uvek, kao i vozač, uvek nalaze opravdanja. Da. A što se tiče đaka, kakvi su oni, jesu li oni disciplinovani? Pa što se tiče đaka ovih mlađih, oni su, da kažemo, možda i najdisciplinovaniji, bez obzira što njihova percepcija, njihovo zapažanje daleko slabi, ali oni, da kažem, najviše i slušaju. Eto, to je nešto lepo u svemu, da se deca od malih nogu uče pravilima, a onda to postane i navika, pa bude mnogo bolje kasnije. Tako je. Nažalost, što se tiče ovih, da kažemo, poslednjih saobraćajnih nezgoda, najčešće nastradaju, znači, stariji pešaci, pešaci preko 60 godina. Oba pešaka koja su preminula su preko 60 godina, tako da bi i njima skrenuo pažnju da povedu malo više računa, jer ipak i oni su spori, da kažemo, ipak su mekši, teže povrede nastupaju prilikom bilo kakvog kontakta. E sada, pred nama su praznici, a znamo da, nažalost, nije redak slučaj
da se tokom praznika sedne za volan pod dejstvom alkohola. Pa da eto, upozorimo vozače i da apelujemo. Pa kao i svake godine, oko nove godine i božićnih praznika, naravno, dešavaju se, dolazi do, da kažemo, na pijanje i ti pijani vozači sedaju za volan. Ovom prilikom bi skrenuo pažnju svim vozačima da ne sedi pod dejstvom alkohola za volan, da ako treba sada da kažemo taksi, pešaka, Bor nije veliki grad, suda može da se stigne peške, tako da uopšte nije problem. A što se tiče nas, mi ćemo naravno da usmerimo prevashodno na otkrivanje tih, delatnost na otkrivanje tih prekršaja, znači koju čine vozači pod dejstvom alkohola, kao što nam je naloženo, svi vozači koji se kontrolišu bivaju pasivno alkotestirani, a ako bude potrebu, budu i aktivno i naravno u zavisnosti od, da kažemo, koliko su pod dejstvom alkohola. Kako su tu pravila, da podsjetimo? Pa pravila, znači, da kažemo, dozvoljeno do 0,30, naravno, za vozače B kategorije, dok za određene vrste kategorija koji su profesionalci, vozači, da kažemo, na dva točka, motocikli, mopedi, oni ne smiju da imaju ništa. I za njih je zaprećena kazna, znači, i do 0,30 mg kroz mililitar, zaprećena kazna je 5.000. Takođe, i za ostale vozače do 0,5 je predviđena isto kazna do 5.000 i isključenje iz saobraćaja 12 časova. Od 0.50 do 1.20 zaprećena kazna je od 6 do 20.000 jer se kod suđenja za prekršaj dobija se zaštitna mera u trajanju od 3 meseca i naravno ide isključenje vozača u trajanju od 24 časa. Međutim, ako su vozači naravno preko 1.20, onda idu na trežnje u stanicu stanici saobraćajne policije, kazna je od 15 do 30.000, zabrana je veća, 6 meseci zabrana i tako redom, znači, a preko dva već je kazna od 100.000 do 120.000, tako da je to. Da. I pre svega ovoga što ste nabrojali, život je u pitanju, kako da. Život vozača i ljudi koji su trenutno u automobilu, tako i drugih učesnika u saobraćaju. Naravno, znači, da li, on može se desiti da popije i ne napravi ništa, ali Nažalost, takvi vozači kad naprave neku nezgodu, to su nezgode sa najtežim posljedicama. Da. I još da napomenemo i prevoženje pijenih saputnika, da tako kažemo. Dakle, na prednjem sedištu je to zabranjeno, tako? Samo može na zadnjem. Kazna predviđena zakonom je 5.000. Pa, i to je to. To je to, šta drugo reći. Da. U svakom slučaju, vama hvala na svim ovim informacijama i da vam poželimo sve najbolje u 2016. godini, pošto je ovo nam je poslednji susret u ovoj poslednjem izdanju jutarnjeg programa ove godine. Hvala i vama. Srećan novogodnja svim vozačima, svim učesnicima u saobraćaju i naravno svim građanima Bora. Hvala još jednom.